danas ćemo budemo. Volimo u čestom gradu, da vam svoj život pokojnicima oprošte, bogatima milosrdno, siromasima pomoć i sličljenje. Uboge na hrani, starce obodri, mladiće od svema mudri, nevernike prosveti, obrati u istinitu svetu veru, razdora u mir i pojave jeresi, uništi, molim, Otcu si milosrdni, care, svojom svemoćnom desnicom sačuvaj nas čitav od svakog zla, ljute nevolje, pagubne muke. Spasi, Gospode Bože naš, zaštiti, sačuvaj ovo selo i sve njegove žitelje, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Svaku bolest, svaku nemoć, svaku ranu i svaku vatru i groznicu odreši, otpusti, oprosti svako sagrešenje i bezakonje naše radi velikog čovekoljublja Tvoga. Primi, Gospode, preokret i pokajanje naše, primi suze i uzdahe naše, primi smernu molbu našu, vladaru, Gospode, pogledaj na vapaje naše koje ti iz dubine srca šaljemo. Hriste Bože naš, ovo ti prinosimo slavu Tvoju čast, presvetoga imena Tvoga, a za zdravlje i spasenje slugu Tvojih, Dejana i Nebojša. Čim molitvama, Gospode, prijemi ovu žrtvu nad nebesni Tvoj i umni žrtvenik. Amin. Hriste Bože, apostolom pohvalo, učenikom radovanije, iže propoved Trojica je zimno slušaja. Isa je koj djeva im je vočevnje i rodi sina. Proslavljamo ime Božije, Gospoda našeg Isusa Hrista koji je ispunio obećanje dano onim ljudima koji su išli za njim, prvenstveno svetim apostolima, da će poslati duha utešitelja, duha istine, u vidu ognjenih jezika. To, draga braći i sestre, izgleda ovako. Možete videti i znati o čemu se radi. I tada su učenici primili zapovest kroz ove jezike, da mogu govoriti mnogim jezicima, to jest svi će ih razumeti, svako na svom posebno, i dobili su blagoslov i blagodat da idu kroz svet i da uče sve narode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Na današnji dan proslavljamo Svetu Trojicu, draga braćo i sestre. Jedan od izobražaja Svete Trojice ste upravo videli, a drugi izobražaj Svete Trojice koji se priznaje kao možda najverodostojniji jeste tri anđela koji simbolišu Oca, Sina i Svetoga Duha, koji je naslikao jedan ruski slikar Andrej Rubljov. U stvari, oni simbolizuju gostoljublja Avramova. Tri anđela koja su došla kod našeg patrijarha, praoca Avrama, koji ih je udostojio bez obzira, ne znajući ko su i šta su, primio ih je, ugostio ih je, i ta slika, to jest ta ikona je nazvana gostoljublja Avramova. U stvari, to je simbolika Svete Trojice. Draga braći i sestre, pored velike slave današnjega dana,
velikih reči koje smo pročitali u samoj crkvi, koje smo pročitali na ulicama Gračanice, za blagostanje svega sveta, za nepokolebljivo sveti Boži crkava, za dobar vazduh, za napredak svih naših useva, plodova na zemlji. Pomoli smo se Bogu za to, ali u srcima svojim mi sveštenici pomoli smo se za još jednu stvar, za pune hramove naše, za pune svetinje naše, za mir na službama, na liturgijama, dok se slovo Božije čita i propoveda. Ne hoda se po hramu, ne priča se po hramu. Deca neka plaču, to je u redu, oni su deca, oni mogu, njima je to dozvoljeno. Jer od takvih je carstvo Božije. Odrasli ljudi, evo ja sad govorim i za mene pričaj. Opametimo se, prvo mi sveštenici, pa onda svi ostali. Za nama, našim primjerom. I ne gledajmo jedni druge, ovaj juče bio komunista, sad je u prvom redu crkvi, toga nema. Pred Bogom su svi isti. I za nas sveštenike, svi su ljudi isti. I malo da budemo disciplinovani, braćo i sestre, kad dođemo u crkvu, ne priča se na službi. Ne govore se prazne stvari koje mogu da sačekaju sat vremena, pola sata, evo vodicu, 5 minuta, ne možete da sačekate. Pa pobogu. Smo mi Srbi zaista takav narod. Nedisciplinovan, nesmiren, neobrazovan u veri. Zar je to moguće? Kad imamo i svetog Savu, i svetog Justina Ćelijskog, i svetog kneza Lazara, koji je život svoj dao za krst i otačanstvo. Evo, za neki dan će mi njega proslaviti. Gde će biti Srbi taj dan? Šta će raditi taj dan? Sreća, samo ću to još da kažem, sreća pa je nedelja po trojicama, pa je mrz. Inače, u toku posta mirišu ćevapi i pljeskavice. Na Vidovdan, kad se to ne radi. Vidovdan treba postiti, kao i knez što je postio. I svi njegove vojnici pričestili se. I prvo pričešće, pa onda u smrt. A mi bojimo se sunca, pobjegli svi po hladovini. Na kraju Litije ostalo 20 ljudi u Litiji. Je li bilo 20 ljudi? Ja vas sve molim za oproštaj, ali ja ovo moram da kažem. Ako ja ne budem rekao, kamenje će progovoriti. Kamenje će progovoriti, verujte mi, i sa ove svetinje Gračaničke i sa svih drugih svetinja. Ponosimo se svetinjama, a svetinje nam prazne. Mature, proslave, mnogi drugi događaji, slikamo se ispred. A u crkvi nam nema 50 ljudi nedelje. Koje je 50, to je premija. Neka je vama srećan i Bogom blagosloven današnji dan i praznik. I još jednom vas molim, oprostite mi na ovim mojim rečima. Ako se neko našao možda uvređen, nije mi to namera. Nego da se malo prodrmamo, da se opametimo i Bogu da se prizovemo i crkvi njegovoj svetoj. Jer bez toga, verujte mi, nema nam spasenja. Sunce, hladovina, kiša, sneg. U crkvi je uvek blagostanje. I u crkvi je uvek lepo. I svi se osjetimo lepo, blagosloveno. Kad uđemo, kad izađemo iz nje i nosimo taj mir sa sobom, nastavimo s tim kontinuitetom mira u sebi, da bi taj mir mogli drugima davati. Jer ko šta ima, on to daje. Ko ima mir, daje mir. Ko ima zlo u sebi i nemir, taj daje to što ima. Ne gledajući na druge, nego prvenstveno na sebe, a druge da pogledamo kad treba da pomognemo, a ne da zlopamtimo. Današnji naši domaćini su gospoda Ljubiša Andrejević, Dejan Petković i Nebojša Đorđević, svi iz Gračanice. Njihovi naslednici za sledeću godinu su Janko Simijonović, od Ljubiša Andrejevića preuzima kolač, uzmi četvrtinu i daj novom domaćinu. Uzmi četvrtinu, slobodno. Dejan Petković predaje Stefanu Vojinoviću, takođe iz Gračanice. I Nebojša Đorđević predaje Nikoli Trajkoviću, takođe iz Gračanice. Neka vam je svima sretno i Bogom blagosloveno. I do godine da nas bude još više, da nas ne omete ni sunce, ni kiša, ni šta tome slično, da nam poslije.